To je za alat, tu su mi bile alati tu. E, ovo su u strane, gdje su mi mašine trenutno koje su putovale non stop gdje treba da radim. Znači, to su nosili. A ovo što je izgorelo? To što je izgorelo, to je bilo tu električna šporatna mašina nova koja uopšte nije korišćena za pranje, to je bilo za potrebe, znači kada treba se opere nešto. Mi smo to doneli iz, od drugog mjesta iz radionice, smo doneli da ne smeta da ne plaćam kiriju i za da je zaštitim, ali ja sam stvarno upropastila, sad nemam više šta ništa da radim. Šporat električna šporatna... Evo, to je ovo gorelo. Ove letve. Pa to je deo od te radionice. Da, da. I tu su bile šipke, to je bilo sa stranom, znači zaštićeno da ne može neko da probije, da ukrade nešto ili nešto da uđe. Jesu dolazili ovaj da ispitaju razloge požara? Jes. I šta kažu? Pa ništa mi nisu rekli, osim što su rekli najvjerojatnije instalacije. Najvjerojatnije? Instalacije, i to ništa niko još... Instalacije. Da, potvrdu... To stalno instalacije. Pa, danas su je danas... Ja sam dogovorio što sam dogovorio, ljudi koji su htjeli da pomognu su pomogli. Hvala. I danas će prva građa da dođe ovdje. Gradska uprava, ja sam razgovarao sa njima da neko dođe, Miloš Solić. Je li do sad neko dolazio? Dolazio, ko su dolazili? Dolazio iz direkcije da premere, to je da, Slobodan Rančić. Jeste, ali ja se ne sjećam ko je dolazio, znate zbog čega, zato što sam bila van sebe, verujte. Dobro, verujem. Aha, jer ja sam tri dana, četiri... Jeste osigurani vi? Ne, nisam ništa osigurala jer svaki dinar sam iscrpila za decu. Znači, nisam svaki dinar što se prelivao, ja sam imala za decu. Znači, jer jedan ako jednog dana sve ovo obnovite, osiguravajte jer ne zna se kad će muka. Da, sad će se desiti tako, znači ipak ovo ću, znači da ovo mi je lekcija da ja moram svaki dinar ipak da izdvojim za prvo za osiguranje pa za sve drugo. Jer da vam kažem, iskreno mesec... Je li vas neko zvao da vam pomogne? Ne. Od građana? Ne. Od ljudi? Ne, samo crkva i PIO, penzionersko. Da, penzionersko, oni su ljudi došli juče, grupa ljudi kojih ja nisam trenutno našla, pošto sam ja išla da tražim dokumentaciju. Molim vas da mi javite uvek ko se javi da pomogu. Molim? Da mi javite uvek... Da, iz crkve, gradske crkve, znači gospodin otac Žarko, sinoć mi je dao pomoć i hvala crkvi, hvala gospodinu Bogu što znači su mi pomogli. E, da vas pitam, nema veze što je moj zet, oni žive u Švajcarskoj. On je tamo radi kao direktor jednoj velikoj firmi za mikročipove. Oni hoće da vam uplate pomoć. Imate li vi devizni račun ili nemate? Da, imam devizni račun. Dobro, pošaljite mi na poruku broj deviznog računa. Moram da odem u banci jer... E, tako. Ili dođite do mene do radija. U redu. Hoću. Hvala vam. Hvala svima i dobrim ljudima, htjela sam da kažem. Hvala ljudima, svim dobrim ljudima koji žele da mi pomognu i meni i mojoj porodici Mančići.